Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas igramo Minecraft po prvi put na kanalu i sa mnom je Luka. Pa, krenimo. Evo nas, inače ovo je 1.14 verzija i sve dobro radi. Pa ajmo malo sad da cijepimo drvo. Ja ću ovdje. Ja idem u odu šumu dole. U redu. Ja ću da budem ovdje. Ovo prvo drvo. Čuo sam da u 1.14 verziji imaju posebno crafting table za badere, za tulove, za te stvari. Da, imaju skele koje ne znam nije kako se craftuju. Prvi put igram 1.14 verziju u životu. Dobro, igrao sam malo na kompjuteru Snapshot, ali ovo pravu prvi put u životu, znači. Ja ću da napravim... Ostao bi ovdje. Ja ću napraviti mač. Ja crafting table. I ljudi, u prvom Minecraftu 1.13 verzija, kad bi skinuli, bilo bi slično. Da. Samo bez tih update-ova. Da. Na primjer pande i te skele i tako. Da, baš me zanima. Oni su tamo u bambus šumama. Da. Eto, baš da vidim kako i to izgleda. Ja imam crafting table. Ne, malo sam loše rasporedio. Ja ću da ubijem, da imam hranu. Dobro, davaj mi ti hranu, a ja ću ove tulove i to. U Dobro, redu. sebi. Aha, ne može ovako, moglo je u 1.13 verziji da kliknete i da se svi ti blokovi skupe na to mjesto. Imam ovdje dosta hrane. Ili dosta životinja. Da, koje možemo ubiti. Evo, ja trenutno imam komada svinjetine i jedan piletine. Dobro. Tako da, evo sad ubijam još jednu svinju. Malo ću ja rušiti. Ćemo mi da počnemo da se zakopavamo. Ja ću malo da rušim ovaj oak wood. Evo dolazim do tebe. Gdje si, ne vidim ti ništa. Koordinate 529,72. Dobro, nije bitno. Uglavnom daleko si. Pa onako podalje. Aha, evo ti tim. Ja cijepim još uvijek drvo. Da ne moramo da se zakopavamo da napravimo kuću. Gdje su 3 srce? Fall damage. Da. Jel ti treba hrana? Ne, imam dobro. Pravit ćemo kuću na livadi. Ajde, ja idem malo kamena za Fenis. Dobro. Pa ćemo drvo tome. Crafting table i te stvari. I napravit ću sekiru za drva da cepam drva. Ja ću biti ovdje blizu. Znači, ja ovdje da bi napravili furnace i možda neki kameni mač ako bude nekog metala ovdje. Kameni kramp, ne mač. Drveni mač iz 2 udarca
ubija svinju, kokošku iz jednog. Da. Se moram popeti drvetom gore. Imamo ovdje neku mini rupu, da kažem, gdje možemo kopati i da vidimo da nađemo koulu. Treba će nam dosta koula. Nema veze. Slučajno je htio da postavi blok. Ok. Idem da cijepam. Dobro. Jel imaš za furnace? Napravio sam. Ok. Jel ti ostalo kamena? Nešto malo zamagovalo. Ne, prvo ću napraviti daske. Ja ću Sačekaj, zaboravio sam da izvadim. Ja ću kopati rupu da se napravimo. Pošto još uvek smo početnici. Pa dobro, početnici u ovom preživljavanju. Da. Sad ću... Evo dovoljno je ovo. Jel imaš neke govedine? Nemam, ali imam svinjetinu. To posle, već sam stavio govedinu. Koliko? 4. Jednako i 3,5. Mi se dobro sveća. Jeste. Jeste. Napravit ću neki kramp, pa ću... To je to. Iskopao sam malu mini rupu za početak. Ostalo mi je drta, tako da možemo to pametno iskoristiti. Pada noć. Ne znam ni sam šta sam uradio. Dobro, nema veze. Govedinu 4 uzet ću, evo ti. Ajmo... Jesi gladan? Ne, ajde se zakopamo. Pa ako možemo nešto... se napravi ugalj. Ajmo dok se još nisu spodali mogovi. Idem je mač. Bilo bi ako se dodaju žabe u Minecraftu. Čuo sam Endermana. Dobro, stavio sam da imamo 5 kula. Ne vidim ništa. Imamo tamo, ne znam. Enderman. Da. Nije bitno, samo gledaju kod. Evo, napravit ću 4, imat ćemo 2 uglja za 8 baklji. Pa ćemo ih rušiti. Znaš, postavljati to. Da. Ja trenutno... Čekaj, ti si već stavio? Ja imam 4 baklje. Okružit ću. Ok, da nas ne diraju. Da. Ali imamo Endermana, čuo sam ga. Eno, gledaj u pod. Pored mene. Hoćeš da ga napadnem? Nemoj, jesi normalan sa drvenim mačem na Enderman. Samo, gledaj mi rupu. Ajde uđi. Mislim, može ovdje u rupu Enderpearl da baci, ali... Stavi torč ako imaš. Imam. Super. Jel ovdje? Stavi da... Kuću. Mislim, kuću. Da. Kuću. Ali... Stavaj ti malo kamen. Pa ću... Da. Ali kopaj tako, takve stepenice. Da, stavi. Kopam kamenim krampom. Kako ću...
provjeravam. U svakom slučaju, ako ga pogledam, neće biti najbolje. Evo ti, izvoli drvo. Dobro. Napravimo crafting table. Napravi. Ostalo nam je tamo na polju. Da, ali da bi je ostala i hrana. Jesi uzeo hranu? Jesam. Ja ću da pojedem jedan. Okej, ja još nisam gladan. Nisam Da li si proveri? Možda jesi. Ne, nisi. Ne, ja nisam Dobro. trčao. Okay. Ja sam trčao do tebe malo prije. Dobro. Dobro. Napravit ću ja stikove. Dosta stikova. Kad svane ja idem u potrebu za ovcama. Ovdje zbog vode, da, krevet. Da. Da, Brandon treba pod hitno. Ima ih tu u ovim šumama. Ja ih nisam video još. Evo ti torč ako ti treba. Čekaj, ne treba mi. U rupi ovo koji si iskupao. Ne. Jel ti treba pik? Ne. Evo da ću ti. Dobro. Dala sam ti ovaj što sam koristio, moj je nov. Pa da. Ja da kupam kamen. Ajde. Jel imaš uglj? Onog drvenog kao? Ne. Nije baš ostalo. Imam 5 toče. Ajde. Ne znam što sam ja sad kopao. Vid gore drvo. Aha. Da. U sljedećoj epizodi očekujte neki iron i tako to. Pa da napadnemo Ender. Koji očigledno neće da se ostavi na miru. Evo ovdje je rupa na kojoj možemo da gledamo. Ne, ovdje. Dobro, strpat ću onda ovdje. Ovoga. U redu. Ja se vraćam da kopam. Okej. Koliko imaš to ovdje? 41. Ja 28. U redu. Reci mi ako ti treba za peć. Ne treba mi. Imam. Rekao sam. Kako uvijek omašim jednu? Šta? Pa kad pravim ovako furnace, vidi. Aha. Da. Tako i ja. Našao sam ugalj. Dobro. I to dosta ugalj. Koliko imaš? Vidjet ću kad iskopam sve.